Zahvaljujem repu. What is this? Tišina! Aj sad i ko će priču. Kako, majke, ti komentarišeš što ti je bivša lupila zabranu prilaska 48 sati, a ona došla kod tebe, a ne ti kod nje? Vidi ovako, Dare. Ovaj, nemam šta za tim Karoše da komentarišem. To je to. Nemam šta, nemam komentar. Znači. Je to negde apsurdno, jel ti je suludo? Kako komentarišeš to? Što se desilo? Ne znam, danas je policija bila. Tiho! Znači, brate, danas je policija bila. Ovaj, po njenoj prijavi. Po njenoj prijavi, da. A još nije ni rekao reč. I? A pazi da je dao zapovjed, šta, pa poslala bi vojsku. Kako je jaka Ivana? A što za nju smatraš da je cinkaroš? Pa kako nije cinkaroš, druže? Kako nije cinkaroš, vidi. Kogod ode u Moriju, brate, taj je cinkaroš, brate, čekaj. Ne da registrujemo kola. Pa registruj, brate, u agenciji. Ne, mislim, ljudi, ovde sad pričamo, sad ovo je vama funny moment, ali dobro, žena ako se osetila ugrožena ima pravo da... Pa od čega se ovo osetila? Ne znam, ne ulazim sad u to konkretno, nego svako ima pravo da razumeš. Ja sam to rekao, vidi. Ja sam rekao da ću da izdesam argumente, čekajte. Razumeš? Znači, ja nisam rekao njoj, razumeš, i ovo i ono. Rekao sam da ću izneti argumente samo. Znači, pretio si joj argumentima i raskrinkavanjem nje, a ne... Nisam joj pretio, ja uopšte, ja sam samo rekao. Aha. Okej, okay, tebi danas uručeno rešenje za zabranu prilaska. Da. Ali 48 sati. Ali ti je to, evo vidiš kako kaže u pitanju, što ti je bivša lupila zabranu prilaska 48 sati, ona došla kod tebe, a ne ti kod nje. Kako to konkretno komentariš? Ali ti je to negde apsurdno? Ja sam ovde 7 meseci. Pa da, mislim, znamo. Okej, okay, ali ti rez da ti nju ne planiraš ni prilastu ova naredna dva dana. Vidi. Realno. Kojom bio i pesmom? Ko je bio ti pesmu sada nešto poručuj? Kako ćeš sad izdržati da joj dva dana ne priđeš? Pa ne znam, vidi, problem je, razumeš, znači za ta dva dana. Frka. Ali će da produže, znaš. Rekli su mi inspektori da će to biti produže. Da, vidi. Ne ide Boki nigde. Normalna bila nije, brate, razumeš, znači. Pomogao bi, eto, pala mi na pamet Zoričina pesma, mirno spavaj, nano, sve je zaključeno. Pa to, može i to, znači, može Zoričina pesma. Znači, čekaj, ti sad 48 sati ne smiješ da makneš odavde, odnosno da kreneš petka, kod nje. Da, i u petak produženje, valjda. Nemam pojma, znači. U petak produžetak. Bokija, Bokija ostaje. Da. Jel bi nešto poručio, jel bi poslao neku Ma, pesmu? Ne bi, ja neću da pominjem tu uopšte spodobu, znači, ne zanima me. Što, kako spodobu? Pa tako, ne zanima me, znači, ta osoba me više ne zanima u životu, razumeš, znači. Ne zanima me, znači, vidi. Vidi, ona je sve mogla, ali ako ga krene cinkarit, to je... Nije tu. Ali imaš za šta da to cinkari? To se ne prašta. Zašto ima? Pa za neke tvoje krokodile, za neke poslove, krimi džimi priče, ne znam. Pitam. Vidi, ona može da priča šta god hoće. Ako to ima znači da nije ravnodušna. Nek cinkari, znači. Biće korpus delikt kad izađeš. Nema tu šta, razumeš. Ali uopšte ne želim... A šta ćeš ti otkriti o njoj kada budeš izašao iz zadruge ili možda još dok si u zadruzi? Rekao si da ćeš sve dokaze meni da pošalješ. Pa, kako Darko, su to dokaze? Znači, vidi, sa... Darko, ne petaj se, prijavit proteini. Ova... Ja sam ovaj, dobio savet od inspektora da uopšte ne komentarišem, znači, tu osobu i to je to. Ja se izvinjam, znači, i tebi i produkciji. Ovaj... Nisam svedok saradnik, znaš. Posto da je ti cinkaroš, Bok. Nisam svedok saradnik, razumeš li ti? Ali probnu! Najavi da će o ovome više pričati u petak na radiju. Neće se pričati, Oči. Filipe, na radiju uopšte, zato što... Druže, ovo je glavna tema u petak na radiju. Dobro, znači, hvala ti. Alo, hvala ti, Boki. Idemo hvala dalje. Tebi, pitanje za Marka Stefanovića. Pošto osuđuješ drugi, odakle im novac za garderobu? Pitamo mi tebe, odakle tvoje devojci para za silikone, garderobu, a nema ni dana radnog staža? Izgleda Sanja ima negde drugo radni staž.
Ne moram da odgovorim na to pitanje uopšte. Niti sam pričao uopšte sa Sanjom. Ali, ja ali evo može Sanja i to je više pitanje za Sanju nego za mene. Ne osuđuje Marko nikoga odakle mu nova za garderobu, nego osuđuje tu pokvarenost kod osoba da traže sažaljenje u narodu pričajući o tome kako su bez krova nad glavom, kako ovo, kako ono, kako ih je Zvezdan pokrao, opelješio, a ovamo mi dolaze sve u firmiranoj garderobi. Samo o tome se radi. Tebe bih, Miljane, zamolila da učutiš, jer želim da odgovorim i za sebe. Ja ovdje kada sam došla i odakle meni pare, za šta i šta imam, šta nemam, to nije ni bitno. Nikada nisam kukala da nemam gde da živim, nikada nisam pričala o finansijskoj situaciji, nikada nisam tražila sažaljenje ni od koga. Pa onda, gospodo, ako očekujete sažaljenje od nekoga, naravno da ćemo žaliti svakog po kome vidimo da je stvarno tako, a ne možeš ti meni u tim markiranim stvarima da plačeš, da pričaš od krovu nad glavom. Onda reci koji su ti stvarni prioriteti u životu. Prioritet je da i ti uradiš silikone jer Jana Ćurčić ima silikone u grudima. Prioriteti su ti da i ti uradiš usne jer ona ima jagodice. Ajde da napravimo sve to. Da, pričala si o silikonima u grudima, kako si Zvezdana iznenadila, a kako si nekog slagala da ti on poslao pare. Da tu radiš to kada ste se svađali, pričali ste tu u toku svađe. Jasno. Da, okay. Pričali ste. Tako da hoću da kažem, neka zapitaju i nju, jer ona je majka. Ja sve pare koje imam mogu da uložim u sebe, a ona plače nad svojim krovom nad glavom i krovom nad glavom za svoju decu, a ne ja. Pa samo to smo napravili paralelu. Da ako ti je nešto prioritet, onda pričaš o tom prioritetu i težiš ka njemu. A ne da si prioritet neke druge stvari koje se vide na tebi, a da izazivaš sažaljenje kod ljudi. To je to. I ja hoću da kažem gledalcima, ne znam šta su se okomili, ali imam ja pravo na svoje mišljenje. Ako se moje mišljenje razlikuje od njihovih, ne mora da znači da moraju mene da podcenjuju i mene da osporavaju da bi nekog drugog uzdikli. Ja sam Sanja koja je slobodna devojka, koja je još uvijek nečije dete i koja nikada nije pričala o finansijskoj situaciji. I eto, htjela sam silikone, uradila sam sebi silikone. Da, vidiš da se ovi pitaju odakle joj kad nema dan radnog staža, odakle je lova? Pa imam. Pa dobro, okej, reci imam, nemam, imam odavde, odavde, kako već. Nego ja hoću samo da kažem da ne mešaj babe i žabe. Radi se o tome šta je kome prioritet u životu. I radi se konkretno Ani Ćučić, da smo pričali o tome. Da ne može da mi priča kako je jedno prioritet, a da se po njoj vidi da je nešto sasvim drugo prioritet. Samo o tome se radi. Normalni ljudi napolju znaće šta ja pričam, a fanatici... Darko, će gledati ovdje fanatici, ovdje da, o deločini čovek. Fanatici nek postavljaju takva pitanja i pozdravljam njenu podršku, borci za pravdu, i molim moju podršku da formira jednu grupu koja će se zvati Skidamo maske. Gledajte nominaciju u subotu. Pitanje za Zolu.